Jesmo mi u posljednje vrijeme imali neki gostiju sa strane? Nismo. Od onog ministra svi ovi što stalno dolaze. Da, vidim ja ovo, računi uvijek isti. O majku mu, kako neće da dođe neki stranac ko ona Angela, brate dragi. Em žena pije ko spužva, em dobro plaća, ostavlja bakšiš. Ovi naši, to se sve stislo, nema nigdje krvave marke. Dobro, jedini onaj Mile Baja, on čovjek pošteno plaća. Šta onaj Šumadinac ko da je Piroćanac? Fikro samo plaća kad mu dođe pašanac iz Njemačke i to plaća njegovim novčanikom. Inspektor čeka da njemu neko plati, ovom kodom se zmija šarka u džep zavukla. Vidiš ti ovo, sad to se ne pojavio neki galantan stranac, odriješi čovjek kesu, da poplaćam ove dugove, vidiš, nisam platio pivo iz nabavke, a ne bi da diram ono što sam zašnjirao gurno u slamarcu. Da. Slamarcu otvoriš, onda, šta je, vidiš da pričam? S kim pričaš kad nema nikoga? Pričam sam sa sobom. Sam sa sobom? Da, sam sa sobom pričam, sam sobom se konsultujem, sam sa sebe pitam, sam sebe odgovaram i sam se svađam i sam se pobijem. I šta je sad? Gospode Bože. Šta je? Šta se krstiš? Da ti nikad nisi pričala sama sa sobom? Pa nisam. Pa ti nisi normalna. Ja nisam. Nisi normalna, kako nisi nikad? Pa čovjek mora pričati sam sa sobom. Sam je sebi čovjek najveći prijatelj, brate. Pa pusti to gazda nego da mi nešto popričamo. Slušaj, ako ti je do onih gluposti, ne mogu. Pusti me. Ma nije do tih gluposti, ćemo kasnije, nego kad će biti plata? Kako plata? Kako plata? Prvi davno prošao. Danas je 5. Danas 5. Prvi prošao? Da. U sunce ti po... Kako vrijeme leti, Lili, draga. Lili, znaš šta, ajde ovako. Aj ti sačekaj da ja moram da platim PDV. Pa se ti strpi dok ja još malo prikupim, pa će onda i tebi biti plata. Može tako? Ne može. Šta je sad? Što je sad? Ako plata ne bude sutra, ja fino idem tražim novi posao. Ujoj, samo tebe čekaju da izađeš na ova vrata i odmah da ti daju novi i bolje plaćen posao. Ajde, gdje šta ti je? Nemoj ti da se sekiraš za to, znaš. Da, sekira, vidi. Vidi, radnička klasa se buni, diže na revoluciju. Samo vam još Lenjin fali. Evo ga je Lenjin. Molim. Šta je ovaj Rus tražio? Duplu vodku, kafu i kavijar. Kavijar? Otkud meni kavijar? Pa to sam mu ja rekla. Jel još šta tražio? Jest neki boršč. Boršč, šta mu je to? Valjda neka supa od cvekle, šta ja znam. Supa od cvekle. Jesi mu ponudila ove svinjske nogice sa papcima? Jesam. I tvrdi sirbave kate, i kobasice, i krompiriće, i ništa. Neće ništa. Neće ništa. Pa jel šta tražio drugo, jel? Pa jest. Šta? Mene. Pitaj sam slobodna. Dobro, ti si mu normalno rekla da nisi slobodna. Pa nisam, ja sam rekla da sam slobodna. On je neki biznismen. Bavi se naftom. Došao ovdje kod nas da buši naftu. Da buši naft, pa se ponadala da će i kod tebe malo da buši, jeli? Gada, si ti bezobrazan. Ja bez... O, krasnaja djevушка, černoka, Vladimir. Vlasnik preduzeća, idemo po svijetu i pušimo rupe. Da, dole, mislim, u zemlju. O, gdje staje, lijepo to? O, zdravo Veljo. Veljo? A, Koji je onaj tamo čovjek sa šubarom? onaj? Ma neki Rus. Ujebote! A jebo tebe. Rus! Pa ne do bog dugog čekanja, meni su Rusi uvek bili dobre mušterije. Jel? Jest. Pa znaš što je, hajde samo probaj ga zbariti. Možda je neki biznismen. Ako nisi uspjela da se udaš u Njemačku, možda ćeš uspjeti u Rusiju. A šta ona tamo Lili s njiju šapuće? Ne se radi, tu gubi dane. I tamo kaže, nek odmah ide u kuhinju, ne kuva one pileće podašnjake. Ajde. Pa normalno u kuhinju da ide, sad će ja nju da oteram. Ajde. Čekaj. Lili, gazda te zove da ideš tamo u kuhinju. Dobar dan. A, zdravstvujte. Da li je slobodno? Slobodno. Zahvaljujem. Krasnaja djevушка. Ne krasnaja, ja sam Caja. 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 Меня зовут Владимир.
Vladimir. Oh, baš lepo ime. Baš sam htjela da upoznam jednog takvog kršnog Rusa. Šta krasnaja djevuška pije? Može jedna dupla vodka, čisto da smirim stomak, ja inače ne pijem. Može. Jedna černoka, jedna duplaja vodka za picaja, Caja. caja i jedna duplaja vodka za mene. A, kak krasna djevuška, kak črne oči. Nemojte preterivati, baš mi je neprijatna sada situacija. Njet, Ja sam njet. jedna pristojna devojka. Нет неприятна ситуация. Нет, я говорю istinu. Ja govorim istinu, ali me niko ne razume. Ja vas sve razumijem, sve. Vi ste jedna njevina djevuška. Jao, pa zar se to odmah primeti? Da. Baš mi je neprijatno sada. O, zašto? Нет. Ja govorim istinu. Pa čemu neprijatno? Evo, ja ću biti prvi čovjek. Prvi i posljednji tvoj čovjek. Ja ću te ljubim, ja ću te mazim, ja ću te pazim, da te pazim od Amerikanci, da ti svaki dan govorim Putin, Puškin, Tolstojevski, Majakovski i tako dalje. Prvi možda danas. Ali ja sam nesrećna žena, nikako da naiđem na pravog muškarca i da se udam za njega. Evo, ja ću biti prvi čovjek. Jao, mogla bi se ja i udati. Što je skazala? Ništa, nešto ja onako razmišljam. Moja djevuška, črne oči. Je poznat ovaj čovjek, kao da sam ga već negdje vidio. Cajo, ko je dotični gospodin? Gospodin Vladimir, moj momak. Misliš mušterija? Ne mislim mušterija, kad kaže momak, mislim momak. Pa valjda i mi kurve možemo da imamo momka, što? Što je kazal ovaj? A nešto bez veze pita. A što je pita? Pita ko ste vi? Vladimir Drmov. Vlasnik preduzeće Rusko. Drago mi je. Gaztrade. Pa ovo ima preduzeća. Kak te ja zavut? Ja sam viši inspektor Srećko Munji Žaba. Žaba. Munji Žaba. I meni je žao, gospodin Žaba. Ali ja vas izliječit. Ja vas izliječit i počastit s pićem. Što i pijete? Vodku? Šta drugo da pijem kad me moj brat Rus časti? Tuplu vodku. Tako je, moj tovariš. Čeroka. Tupla vodka jedna za moj tovariš. Dupla je vodka za sve. Za sve. Vladimir plaća. Sad si našao tu da sediš. Šta je caja, nisam te valjda u nečemu prekinuo. Mi smo imali jedan ozbiljan razgovor, ti si došao tu i sve mi pokvario. Nisam valjda došla već do cijene. Nemoj, molim te da me zajebavaš, jer ja ako progovorim, ako ja počnem da pričam, vidjet ćeš. Gospodin Žaba. Djevuška picaja. Caja. Caja. Meni nešto skazala. Da je ona nevina djevuška. I ona će biti moja. Šta pričaš? Kako me to iznenadilo? Ma nije moguće. Ko bi rekao? Da, divna djevuška. I ja nju danas zaprosim i vodim je u Rusiju. Tako treba Vladimir. Samo, bratko, bit će to teško. Pa čemu? Pa znaš, Caja je jedna lijepa, fina djevojka, ona je vrlo suptilna, fina, znaš, ona potiče iz patrijarhalne porodice, ona sve što radi, ona mora da pita mamu i tatu. Inspektore, zajebavaj, ako ja progovorim. Šuti, Caja, viš da pričam za tebe, navodim vodu na tvoj mujen. Što je skazala? Ništa, Vladimire, ajde živjeli. Živjeli. Černoka,
opet piće na moj račun. Gde ste narode pošteni u Evropi? Što me ovaj čovjek poznat, bre? Ne mogu da setim da sam bio s njim, ako me poznat. Zdravo, Aleksa, ja ću da ti kažem. Zdravo, dobrom društvu. Ovo je naš brat Vladimir, on je naš brat Rus. On se bavi nekim bušotima, vadi naftu i tako, a inače je carin momak. A, pa ja gledam, čoveče, otkud si mi poznat, pa vuče slovenska krv, lepte, jebo, dobar dan, dobri brate Ruse! Srbin! Da! Kak ti ja zovut? Aleksa, bratko, Aleksa! Sjedi. A, braćo moja, nešto imam da vam govorim. Danas ja krenem da popijem i pojedem nešto. Pa znam, rođeni brate, pa nismo se tako dogovorili, tražio sam rostrajnu ogradu, šta si donio ovo? Ma ajde, nemoj me zajebavati, pa lijep, 5 puta sam ti rekao. Dogovorili smo se drugu ogradu, ma ne. Dobro, ajde, čujemo se, ajde. Zdravo. Zdravstvujte. Koji ste vi? Ja sam Mile Bajić. Ja sam Vladimir. O, Mile. Pa njema je ruski, Rus. No. Ja Srbin, no Rus. Mnogo sličiš na mene. Ne. Ti ličiš na mene. Imamo nešto zajedničko. Ne znam ja šta ti imaš, rođeni, ali ja imam pola grada. Ja bos. Ovdje. Ja bos. Pa to je zajedničko. Ja sam glavni u moj grad, a ti u svoj. O, eto. To nam je onda zajedničko. Do svidanja, Milje. Do svidanja. Do sviđanja. Eto, i to je kanjec. Ma lep te jebo, bre, pa znaš ti koga on sreo? Našeg Milu, pljunuti Mile, bre! Vidim ja, meni čovjek nešto poznat, pa Aleksa, Bog zna šta se tu sve ukrstilo. Slušajte vas dvojica, seli ste tu za sto da niste uopšte pitali da li je slobodno. Pa čovjek me prostodušno i velikodušno zvao ovdje. Da, i mene je pozvao da sjednem, da. Pa mi smo imali jedan ozbiljan razgovor, vi došli tu i sve da mi pokvarite. Ma nemoj, a šta je, da mu nećeš prodati svoju bušotinu, a? Ma maš, đubre, jedno pokvarno, kakav si bezobrazan. Imali smo ozbiljne životne planove. Bre. Caja mu je postala djevojka, naš, oni već pričaju o svadbi, Aleksandar. A, znači, Caj, udaješ nam se opet, jeli? Prošli put si imala onaj kredit od 5000 eura, šta sad daješ u miraz, sifilis ili triper? Sifilis ili triper, joj ako zovnem tvoju Stevku pa joj sve kažem šta ja znam, ne bi li ti volao to? Nabijem ja i tebe i moju Stevku. Stevku možeš, mene nećeš moći. Čekaj bre nešto. Evo Stevka, lep te jebo, ali si me urekla. Ne, baš volim. Alo Stevka dušo, reci. Ma kakva kafana, evo me u prodavnici rezervnih delova. Inspektore, pukći kao da je otišla hidraulika. Evo, otišla mi hidraulika, da, evo, pušta nešto, pa evo sad gledam da zamenim to. Čim zamenim doći ću. Evo, jel čuješ? Hoćeš da kažem ja tvoje Stevki šta ja imam, možda bi žena volela da čuje. Pa šta me briga? Puć. Kako žensko, bre, kako žensko, Stevka, to trgovkinja nudi mi ovu hidrauliku od koje se bolje diže, da, ali neću ja to da uzmem skupo, bre, naću nešto polovno. Ajde, gledaj ti seriju, koju gledaš sad, tursku ili špansku? Indijsku, lep, jebo. Dobro, ajde, pokupit ću ja veš i napravit ću večeru, deci, ajde.
Opa, trta od žene, aj. Znaš šta bre, Stevka, među mušterijama i ženama je sve Ja dozvoljeno. nisam Stevka tvoja. Я не понимаю. Нет, не понимаю. Ništa se ti, Vladimir, ne sekiraj, samo ti sjedi i pi. Da, i mi. Da popijemo nešto. Merhaba. Merhaba baba. Hvaljen Isus, fikra. Jeli baba? Pa ko je ovaj s Aleksom i sa ovima? A kažu neki Vladimir, Rus. I znaš šta je? Jedan drugome govore tovariš. Valjda je Rus. Čekaj, volam, koga tovori? Uj, ma nema, moram sam to sam čula. Reći da je Rus? Da. Joj, zato se oni Bona zbliše, tako. A vide, mene ne benda niko 5%. Aleksa! Cajo! Inspektore! Jo, vidi ovo, bolan, šta je ovo? Ne znam, brat Fikro, ja se u politiku ne razumijem. Ma pravo da ti kažem, meni su Njemci draži od Rusa. Evo, Bona i ovi. Što je? Ama Bona ime s Turci, dragi, pa i ne ima ovdje. Sad ću ti ja što ih ne ima. Pa šta ja znam? Mala, dajem pivu, jedna baba Katin račun. Vide. Šta radiš na tim lotricama? Šta radiš tu? Čistim, gazda, prljavo čistim. Prljevo i čisti, znaš da tu mrdaš tom guscom, hoćeš onaj tamo Rus da se pomami pa da mi napravi neki ovdje incident. Ma šta će da se pomame, mi da ne tamo caje. Kako mi se lađe, a obično da će mene voditi u Rusiju. A, hoće to guscu. Pa šta čovjek ima svoju firmu, možda bi nađe neko bolje radno mjesto nego ovdje ovaj kapančuk gdje ni platu ne mogu dobiti na vrijeme. Bolje radno mjesto, naći ti radno mjesto, ali da mastiš štanglu tamo u nekom njihovom klubu. Sila se dozgo... Evo, Angela ide, sklanjaj te lotre, sunce ti tvoje. Beš tamo, beš tamo. Izvolite, izvolite. Halo. Dobro fece, gospodin Felo. Gute Nacht, Frau Angela, kako ste? Gospodin Felo, a ko ona covek tamo? Šta pita? Ko je ona tamo čovjek? A ono je jedan novi gost, po prvi put je ovdje, nije prije dolazio. A ko on? Mislim, stalno. Šta kaj? Pita, ko je on? On je direktor neke strane firme, zove se Gas Trade. Vas? On Rus? Šta? Kaže, šta je to neki Rus? Nemam pojma, nisam ja granični policajac, te pregledam ja dokumenta svojim gostima, otkud? A, gospodin Felo, to jako lose sa fasa kafana. Pa vi u Europa pustili jedna opasna covek koja će narusi uspostavljena harmonija. Kakvu harmoniku, šta? Nikakvu harmoniku, harmonija, sklad. Kaže da će da taj čovjek da naruši sklad prostora vaše kafane. Neće, gospođa Angela, ma fini gospodin, časti i plaća svima piće. Evo, on će i vas častiti, ništa ne brinite, pa da. Fuj, neće ja piće od ta gospodin. A ne, to je jedna opasna element koji treba što prije resiti. Šta kaže? Kaže da ne želi da uzme piće od tog gospodina. Ali, ako mene bude častio, rado ću ga nasamo sa njim. Da, ti ćeš ga nasamo primiti, piće od njega, da. Gospođa Angela, znate šta, ako nećete piće, ja vam neću donositi. Ali izvinite, ja ga ne mogu izbaciti. Meni to ne dozvoljava moja ugostiteljska etika, oprostite. Eto, nego kažete meni, hoćete vi nešto popiti? Mi zaboravila naruci pice. Može. U mene je jedan veliki, a u Obrenko opet samo mali. Šta kažeš? Pa standard. Standardno, gospođi, velikački, a tebi, odmah molim dolazi, ide. Jebem ti lotice, šoldigum. Spać položit će imenja. Очень хорошо. Какалин, камая, садуя, камалин. Gasta Felo, Izvolite. vas izdas. Šta, Adidas, šta? Nije nikako, šta? Ljudi se vesele malo, pjevaj, va. A ta pesma, fuj, to mora prestane.
Što kaže? Kaže da je to fuj kaka, da to mora odmah prestati. Da prestane pjesma. Ja? Dobro, izvinjavam se, odmah ću im reći da prekinu spjevanje. Alo! Ljudi, a može ta pjesma da se to... prekinite? Aleksa! Alo! Evo, govede jednu, uopšte, ne slušaj što ga ja zovem. Inspektore, molim, vi ste bar jedan pristojan, fin gospodin. Alo! Evo, leđa neće da okrene. Dobro, ne treba mi pitati, ma da, lijepo. Gospođe, ja se izvinjavam, ali ja njih ne mogu zaustaviti. Ljudi su malo popili, vidite kako to izgleda, niko me ne sluša. Znači tako, vi nemoćna na svoja terena, ovdje uđe ko oce i radi sta oce, jel? Šta kažeš? Kaže da ste vi nemoćni, jel ovdje uđe kogod hoće da radi šta god hoće. E pa nažalost, gospođo, tako je. I vi ovdje radite šta god hoćete i kako god hoćete. Tako? E pa ako oni može peva ova fuj pesma, onda će ja peva moja pesma. Obrenko, prati s mene. Molim. Ich bin schon seit Tagen liegt die Rasenmunde. Ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren. Ich bin schon seit Tagen liegt die Rasenmunde. Ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren. Ich ihre Lippen in den Frau machen, wenn ich alles machen, um sie mal zu küssen. Vidi Vikro, Šta? ovi pjevaju svoju njemačku, ovi rusku. Fid matri. A? Hoć mi jednu našu? Hoćemo Boga, te da čujem koju ti. Kad ja pođu na bembašu, Ova moja je Boga. na bembašu, Pakovoj strici gor, pakovoj strici dol, pakovoj strici dol. Dosta! Prekini! Hodila, naberjaka čuši. Dosta! Hoćete ovdje da mi izazovete međunarodni incident? Hoćete treći svjetski rat da počnete iz moje kafane? Nema više pjesme, ni njemačke, ni ruske, ni ove, ni one, nikakve. Jel jasno? O, muzičari! O, pa dobro da ste stigli. Hajte vamo, ulazite! Momak, dođi vamo! Što je iskazala? Što je? Sviraj ono što ja volim. Dobit ćeš pare kasnije. Ajde! Dobro, gazda. Kad se sveta preodari dlan od dlan, kad se sveta preodari dlan od dlan, kad si sveta vika želiš, drugi ljudi sreću su, kad si sveta preodari dlan od dlan. Kad si sveta ti po naših kolena, kad si sveta ti po naših kolena, kad si sveta vika želiš, drugi ljudi sreću su, kad si sveta ti po naših kolena. Kad si sveta mili sveta ti mora, ura, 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 ura. Kad želiš drugi ljudi sreću su, kad si sveta ti ti glasno sadura. Dobro je, ajmo Fajrunt, dosta je bilo. Fajrunt, 23 časa, rekao sam Fajrunt, 23 časa napolje. Evo ga, mora baba opet, kad je najljepši, on uvijek prekida zavod. Pa nisi normalno uvijek... Hoćeš kaš? Njet, ura! Van, van! Ajde, Mađoška. Lili, Anđele, dođi. Dođi, golube moje, da popisujemo, gotovo, Fajrunt. Joj, majko moja, kakav dan danas. Gdje mi je knjiga, Lili? Evo me gazda, već ove ludnice nek se završilo. Ajde, idemo. Ćemo se mi malo opustiti, a? Šta ima da se opuštamo, šta sad? Pa ne znam da se igramo koji svako večer, a? Joj, ti si nezasita, šta sad da se igramo? Pa ćemo kakaljinke. Ne mogu, kakvi kakaljinke, pusto kraj. Onda užičko kola, a? Ma kakvo užičko kola, nemoj da užičko kola,